بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بالأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ثم ما بعد من يوصلوا يوجد دسيتك منوتا od vremena, pa ja predlažem da pređemo na pitanje odgovore. Bojim se da, da ćete biti izmoreni. Danas ste slušali predavanje dugog šeha. Nećete izdržati, a mi ne damo izaći. Hoćemo samo pitanja ili ćete i predavanje? Jednoglasno. I jedno i drugo. Dobro. Ako bude trebalo i da sabah. Dobro. Ja bih samo prije predavanja kazao, pošto smo klanjali akšam i jaciju spojeno, možda neki nisu upoznati da je čovjeku dozvoljeno da kada spoji akšam i jaciju da odmah posle toga klanja vitr, iako bio u akšamskom vremenu. Zato što poslanik Salosanem kaže u hadisu: Allah vam je dodao jedan namaz, on vam je bolji od stada crvenih deva. Njegovo vrijeme je poslije jacije do sabaha. A ti koji si putnik i klanjao si jaciju poslije sabaha spojio. A klanjao si jaciju poslije akšama. Vrijeme jacije u pogledu tebe je nastupilo. Jer ne mogu klanjati. I ti si klanjao poslije, pa dok ti je dozvoljeno da klanjaš tom vaktu jaciju, dozvoljeno ti isto da klanjaš šta? I vitr. I vitr, jeste. Pa je, ko je klanjao vitr, mogao je klanjati vitr. Ako je želio da ostavi, može i kasnije. Jeli.